Samo ja glavni kuvar, pa sad si spremio ovdje nešto kuvare da vidimo. Kuvar čaje. Genije, bato. Genije. Pa što ni šta kuvar čajeve? Dobro, sve kuvam, samo ja nikad nisam kuvao. A zašto, Dragane, to je lepo? Ja, bato, ja sam glavni za sve. Spunjim. Da mi si ga vidim. O, lažiš. Ne, lažem samo, ja sam genije. Priznajem, ma, ne, ja da je pravio se viče za onu iz Crnajke. Jesam resa, me je bao, boli me kurac. Ali da je bio u Džuboksu. Ne, u životu nisam bio u Džuboksu. I ja ne znam kako izgleda taj Džuboks, samo ja sam komandant parade. Džuboks je... Šta komandant kasarne? Nema šans. Pa imam veći... Ne, bre. Ajde, bre, Buki, lažeš bre za medalju. Lažeš za medalju, jebote, Buki. Ja. Pa dobro, svi pričaju da si bio u Džuboksu. Pa pričaju, a ne znaju, to je to. Svako može da priča svoju priču. Pa razmisli i onda pričaš tako. Okej. Okay. A nije tako. Šta si radio ti u kuhinji, ajde, da ja. Sakovo i pasu i sve. Ajde, čujemo kako se sprema neko jelo. Pas, ajde, za 150 unija. Kaže, nije se sa rodom. Vidi, ja na plin se radio. Na plin se radio. Imam kazane moje, bato. Pa nema veze da sam se radio. Evo pa, ajde, čuje, kako? Ajde, pričaj ti dama, ajde. Nema veze plin brili drva, šta ima veze? Za 150 ljudi, šta je potrebno? Za 150 ljudi, kako se spremio pas? Ajde. Vidi ovako, uveče, pola džaka pasulj, nije, imaš ti, nije bitno, jako sad ne poslije se daje ovamo, ono sad, uzeš ga očistiš i ga meteš u vodu. Dobro. Do ujutru da stane da se da se na brukne, znaš kako, sa samuflje. Stari, to je jedan pas. Jednu cigaru. Stari, ja tu nešto nisam razumio. Stari, cigaru. Idi bre, Vuki, bre. Nije problem, ja ću da idem po cigare. Stani bre, sa sumke. Na vrukne, kako se kaže, znaš to ono, kad ti mora da ga fasuj, fasuj se stavi u... Mora da ga naduva. I da se naduva. Mora ga naduva, da. Da ga duva svakog ili sada... Ne bre, u vodu, u vodu. Jedan po jedan duva bre. Kad prvo se očisti pa se mete... Duvaš zrno po zrno. Ej, ovo je spulo. Kad imaš ona kolica, kao u kolica meteš i zatvoriš ovamo i onda vodu pustiš i on tako stoji. Sa kolice, lepo. Koliko kilograma pasulja? Pa to negde 50 kila ima u džak, negde 25 kilograma. To je polača džak. Za 150 vojnika? Da. Kako bre samo 25 kilograma pasulja za 150 ljudi bre? Pa toliko. Pa šta jedu, koliko oni pojedu po čovjeku onda? Staviš dan pre toga, staviš da se... Ne dan. Nego. Pa rekao si samo uveče. Nije, zajebite malo. Uveče do ujutru. Ujutru šta uradiš? Vodu, prvo ga očistiš, tako, da nema one kamenčići, bilo šta, kurčevi parči. I se opere i se stavi tu da nabrekne. I on se nabrekne do ujutru. Ujutru kad dođeš, ujutru u 2 sata. Ja sam glavni kurac, a u 4 sata mi dođe pomoćnik, hoće kurac, znaš, u 4 sata mi dođe pomoćnik, a ja moram da idem i onda bacim tu vodu, metem u kazane, sve to okej. Okay. A šta radi s kamenčićima koji su dole u kazanu? To u kurac, sve to se očisti i onda, i ujutru kad u 2 sata ja idem, pustim tu vodu, operem još jednu vodu i metem ga u kazan, onda meteš pasulj, meteš argarepu, meteš luka. Da. Čuti bre tamo! I onda ga zadam, on mi radi na paru, znaš, zaključen. I na kraju, kad je gotovo to, onda pustim tu vodu. A čekaj, zatvoriš ga? A da, katana, ne, bato. Da ne dira neko? Znaš...
Onda na paru mi radi. Pa šta zaključavaš ga, šta? Pa ga zatvorim, re, dobro, ima pohopas, mamu moje, da ima, pa i ostaj... Onda ga zatvorim i on kuva. I posle, ono, ide ti Luka, naš, ide detet ili, ono, i mete sad moj spored tamo, ima drugi spored, zaprsku, onda, ide ti Luka, ide Aleva paprika, i ide ovaj, i brašno, onda kono, i onda samo od odgore, ne treba da ga uze za ovoj vareću, ne. Samo do zgore ga metes i tako, on kuva čekaj, i to čekaj, ti je to. Čekaj, pusti soli, te, sve to, okay. Soli. Koliko šargarepe si stavio za 150 to. Ljudi? Koliko luka? Koliko? Pa oko 10 šargarepe ide. 10 šargarepe, da! 10 šargarepe, da! 20 kilo pasulja, jedi bre govna, bre! Ne jedi govna. Možda 10 kilograma, bre. Zajebo se, 10 kilograma. E pa ide oko 2 kila ruka. 2 kila, pa ja 2 kila luka stavljam bre na pate. Pa dobro, ja tako, ja sam radio. Zato je vojska naša bila ekstra, brate, nema vitamine, nema ništa. Gde se šargarepa? Gde, nema pojma, koliko stavljaš kobasica? Koliko stavljaš suvi srebra? To nije ni bilo, to nije ni bilo. Gde ti beli luk? Koliko stavljaš aleva paprike? Beli luk. Koliko stavljaš aleva paprike? Beli luk ide nego šta? Do mene ne, nisu vidjeli beli luk. A šiptari toliko sam mrzio, a oni najviše su jeli meso, zato oni imaju a oni ne jedu svinsko. A ja kad sam na linu, dođite vam, samo svinsko. Djele pizu, a evo i kurac koliko je da jedem. Koliko brašna, koliko aleve papriki u zapreškoj? E, sad nisam gledao u gram. Ja na oko sam nadio. Kako ispadne? Koliko zejtina za zapreško? Koliko zejtina za zapreško? Koliko litera? I šta to, pički dim? Pa čekaj, kazano od koliko? Od koliko litera, kazano? Ma više od 50 litera. Više, da? Pa do 50, ne, nije već, ono. Jes. A te 200 litara sam ti pokazano. Tu ti treba litra, jedna litra ulja. Treba ti jedno 3 kg brašna. Dobro, ti treba ti jedno 500 g aleve paprike. Treba ti jedno 10 kg luka. Treba ti 4-5 kg šargarepe. 10 kg luka. Ajde bre, ne jedi govna bre. Ajde bre. Pa kako, ali kako sa 10 šargarepe, nije mi jasno. Bre, pa 10 šargarepe nema pola kilo. Kažeš nas, kao ko za zeleno lišće. Za 25 kg pasulja. Znaš koliko na bubri 25 kg pasulja? Pa daj bre. Ja ti kažem kako sam ja radio. Pa kako sad deset šargarepa? Pa zato te vojska žalila, zato su i bežali iz vojske, zbog tebe. Pa boli me. I onda na kraju pokazni u džubok ste bacili. Nikad nisam bio u džubok. Ne, onda pokazni. Pa kako? Pokazni.